Umjesto da to bude najlepši dan u životu svake žene, osoblje se potrudi da više nikada ne poželite porođaj u Nišu. To je jedno od svedočenja žena koje smatraju da su pretrpele akušersko nasilje, a upravo na osnovu iskustva žena su tri advokatice sastavile izveštaj o akušerskom nasilju i među prijavama i četiri porodilišta našlo se i porodilištu u Nišu, odnosno Klinika za ginekologiju i akušerstvo. Zbog toga je naš današnji gost direktor klinike Dejan Mitić. Hvala vam što ste tu i hvala vam što ste jedan od retkih lekara koji je odlučio zvanično da govori o tome da se na neki način suoči sa tim svedočenjima žena. Znate o kom izveštaju advokatice je reč. Šta je do sada preduzeto to što se vas tiče? Šta ste vi lično učinili na klinici tim povodom? Hvala što ste me pozvali u emisiju i ovo je jedna aktuelna tema na neki način, koja u stvari ne bi trebalo da bude aktuelna, trebalo bi da se razgovara s njom uvek i na svakom mestu, naravno. Pomenuli ste da su četiri klinike u Srbiji prozvane. Naravno da su prozvane jer one imaju najveći broj porođaja, pa statistički gledano, mnogo je veća verovatnoća da neka žena doživi neprijatnost u toku boravka na klinici ili u porođaju u te četiri ustanove nego, na primjer, u nekom manjem mestu gde imamo 300 ili 500 porođaja. To je činjenica. Veliko je pitanje koje postavljamo svi mi, šta je to nasilje? Jer pomenuli ste te tri advokatice koje su na 16 tačaka ili 16 parametra su odredile da karakterišu to kao nasilje. Naravno da nasilje samo po sebi je izvorno, znači ili fizičko ili verbalno nasilje. Znači i tu bi ja možda i zaustavio svoje neko objašnjavanje toga. Naravno da niko ne sme da povredi fizički integritet nikoga, a taman posla nekoga koji je u tako osjetljivom stanju, koji dolazi kao trudnica da se porodi i naravno da doživi nešto najlepše na svetu. A drugo, čak i u toj komunikaciji ne sme da bude ružnih reči i da se neko osjeća neprijatno zbog nečeg izrečenog. To je činjenica. U svakom slučaju mogu da kažem za Nišku kliniku da evo dve godine od kad sam ja na čelu te klinike mi nismo imali ni jedan dopis ili neku primetbu u tom smislu u koji je navedeno u ovom izveštaju ovih advokatica. Što znači da po dolasku na tu funkciju uz pomoć generalnog direktora profesora Perišića činimo sve da prvo obezbedimo što bolje uslove. Naravno da je teško u ovom situaciji u društvu uvek nema para i uvek je negde preče možda, mada se svi slažu da klinika za ginekologiju pored dečije hirurgije i dečije interne klinike je jedno od mesta koje bi trebalo da ima prioritet u sređivanju, rekonstrukciji, u poboljšavanju uslova za pacijente, a naravno i za svo osoblje koje radi tamo. Znači, pokušali smo na sve moguće načine da prvo obezbedimo bolje uslove za pacijente, a drugo, odnos osoblja, u prvom redu sestara koje su tu da prime pacijenta na našu kliniku, a zatim i lekara koji je pozvan da izvrši pregled, da ne sme da bude ni povišenih tonova, ni grubih reči. Znači, jer neko ko je došao u našu kuću sa nekim problemom očekuje da se taj problem reši i mi smo tu posvećeni potpuno. Ja mislim da smo imali tri ili četiri možda primedbe na čekanje, na pregled, znači za čekanje u ambulantnom delu. Opet to zavisi od dana do dana kolika je gužva, koliko ima hitnih pacijenata i odmah smo rešavali direktnim kontaktom sa pacijentkom koja je iznela tu primedbu. Znači, svaka primedba je istog trenutka rešavana, znači na obostrano zadovoljstvo, jer nama nije u interesu da nam se neko žali. Moram da kažem da ako već pominjemo i društvene mreže i bilo šta, da daleko manje sad ima primetbi i uopšte tih trolova i hejtera koji se javljaju da bi pljuvali nešto, a ne znajući o čemu se radi, znači možda po nekoj inerciji. Znači, odnos neki, bar u Nišu, se promenio dosta i to možemo možda nekom anketom ili nečim tako da vidimo, ali naravno to je za neku drugu priču. Znači, prvo i osnovno, nasilje, samo fizičko i verbalno, u svakom slučaju ne dozvoljava se. Niti može da se opravda na bilo koji način. Vi ste rekli da nije bilo tih zvaničnih prijava. Ja sam proverila i sa savjetnicom za zaštitu prava pacijenata. Ni ona isto u prethodne dve godine nije imala prijava. Ali moramo da budemo svesni da to što nema zvaničnih prijava, to ne znači da se to ne dešava. Pa ne bih se složio. Znate zašto? Zato što
Facebook je jedna široka mreža i tu svako daje ove neke primedbe. Evo, na primjer, jedna primedba je bila da jelo nije bilo dobro u trenutku nekom kada je jedna pacijentkinja bila nakon porođaja na našem odjeljenju puerperijuma. Znači, tu već ne možemo da gledamo da li nekom odgovara neka vrsta hrane ili ne. Ali je definitivno da ranije, ako na primjer su davali hranu u jednom tanjiru, pa su tu nabacali i meso, i hleb, i viljušku, i nož, to unazad dve godine ne postoji. Znači, mora da bude posužavnik, gde će posebno da bude, znači, razdvojena hrana. Drugo, moja glavna sestra, ona svakog dana gleda taj program za ishranu i uvek proba svaki ručak, na primjer. I došli smo u situaciju samo jednom da smo vratili možda neke jabuke koje nisu bile, na primjer, tog odgovarajućeg kvaliteta. Evo, to je, na primjer, jedna primjedba koju sam vam iznao. Da, ali to nije akušarsko nasilje. Naravno. Možemo da prođemo malo kroz ono što jeste od strane žena okarakterisano kao akušarsko nasilje. To je, na primjer, verbalno nasilje, vikanje i psovanje, naleganje na stomak, epiziotomija, porođaj bez anestezije, nasilno bušenje vodenjaka, uključivanje indukcije i ostavljanje žena bez hrane i vode. I ja provereno znam da su neke od ovih procedura praktično medicinski opravdane, obavezne u porodilištu. Da li su one i obavezne za svaku ženu? Da li je, na primjer, indukcija, ako eto, možemo da krenemo od nje, da li je to zaista sve obavezno i opravdano svaku ženu? Znači, ovako, rekli smo odmah da vikanje, dranje, loš kontakt, loša komunikacija, znači, to apsolutno je neprihvatljivo i to ne smije da se dešava. Druga je stvar sam tretman, odnosno procedure koje su u porođaju zahtevne. Znači, ovako, imamo prvo bušenje vodenjaka, nasilno bušenje vodenjaka. Šta to znači? Da li treba da čekamo mi vodenjak da puca sam ili ćemo možda u jednom trenutku, kad je latentna faza na izmaku porođaja, da amniotomijom, a to znači prokidanje plodovih ovoja, da ubrzamo porođaj, da bi se što kraće žena porađala i da bi iz svega toga izašla u boljoj kondiciji, kako ona, tako i dete. Jer svaka žena koja dođe hoće što pre da se porodi, jel tako? Da li se žene za to pitaju ili je to praksa koja odlučuje samo... To je procedura koja pomaže da se porođaj što brže završi, znači da kraće traje, a samim tim ako kraće traje i bol koji se osjeća tokom porođaja, naravno da će žena da prihvati to obe ručke. Pitanje je sada znači naše komunikacije, da li uvek pre svakog možda prokidanja plodovih ovoja mi kažemo ženi, gospođo, mi trebalo bi sada u duhu te nauke i medicine i tih protokola da izbušimo vodenjak da bi time i time postigli to i to. To je sad pitanje. Naravno da što se mene tiče lično, uvek kažem šta treba da radim. Znači, i većina mojih kolega to radi. Znači, i većina žena, kolega. Znači, mi kad pregledamo ženu, prvo ona mora da zna da moramo da je pregledamo. Znači, da je došlo vreme za pregled da bi videli da li napreduje taj porođaj ili ne. Jedno od tih procena da je akušersko nasilje bolan i neprijatan pregled. Znači, to je jedna procedura koja mora da se obavi, jel tako? Sad, da li žena prihvata to ili ne, to je pitanje drugo. Znači, nama nije prijatno ni kod zubara, jel tako? Da odemo i da nam zubar, na primjer, radeći osmicu, tera da širimo usta što više. Naravno da je neprijatno, ali mi prihvatamo to zato što je to tako treba, jer drugačije ne može taj lekar ili taj stomatolog da uradi. Tako i ovdje. Znači, može neki lekar da bude možda manje strpljiv kod pregleda, to je činjenica, možda žena nije pripremljena na sve to, pa onda drugačije tumači sve to, ali moram da kažem da u Domu zdravlja postoji jedan odličan program pripreme za trudnice i za sve ono što ih očekuje u porođaju. I to je divan program gde vrlo mali broj žena ide da bi završio. Da li je on ponovo aktuelan zbog COVID-a, je to nešto bilo stopirano? Da li je to ponovo moguće? Ne mogu da vam kažem. Ali pretpostavljam da bi, ako i nije aktuelan, da bi trebalo da se revitalizuje. Mm-hmm. Sad, eto, to je, na primjer, jedan predlog gde žena naravno vidi šta je očekuje, a na kraju u sklopu te pripreme za porođaj oni imaju posjet u našoj klinici.
I onda vide gde će da borave, kako će, šta će da se dešava. Upravo sam to htjela da vas pitam. Koliko je bitna edukacija? Mislim da jeste bitna edukacija zaposlenih u tom smeru da možda ima malo više empatije. Ne znam kako se vama čini, koliko ima empatije među zaposlenim. U prvom redu bi trebalo edukacija onoga ko ne poznaje taj teren, a to je žena koja treba da se porađa, jer time će da budu relaksiranije i manje će stresa da dožive. Neće da im bude nepoznato ništa. Jer dodir sa nepoznatim izaziva stres, ili tako? A ovo ako već su prošle nešto i znaju, imaju u vidu šta treba da se radi, to će da prihvate malo drugačije. Lekari naši uglavnom su svi spremni da pomognu bilo kome, ima empatije, apsolutno. Znači, niko ko radi na našoj klinici ne može da bude bez empatije. Znači, mora da se osjeća s tim i ne može da kaže ja sam se porađao mjeseći na lekara ženskog pola, I znam šta je, kako je, to nije tačno što boli i šta ja znam. A s druge strane, već nekoliko godina na našoj klinici je obezbeđen program epidurala i spinala. Znači, epiduralna anestezija i spinalna anestezija u porođaju je nešto što se rutinski radi na zahtev pacijenta. A znate što žene kažu često? Da nije bilo vremena da im se kasno dao epidural, da su satima, na primjer, bilo u bolovima i da je tek na kraj se desilo. Da, poneka žena može da kaže, i to je činjenica, zavisi koliko je ona otvorena kad je kraj porođaja, pa onda zbog toga možda stvarno ne može. Na primjer, zamislite, imamo 10 do 15, 20 nekad porođaja dnevno i sada ako je anestezilog zauzet u sali carskim rezom, a mi imamo dnevno otprilike do 5 carskih rezova. Mi ne znamo kada ćemo da ih radimo. Naravno, u tom trenutku ne može da da. Čim završi sa jednom procedurom, on je spreman da proceduru toj ženi. Međutim, u tom nekom možda periodu se i desi da se ona otvori dovoljno, da nema svrhe. Jer na kraju porođaja se ne daje epidural, jer žena mora da osjeti te napone da bi sarađivala. I zato u epiduralu mora da učestvuje ginekolog i anestezijolog koji zajedno sa ginekologom mora da prati koliko dokle je došao taj porođaj. Na kraju porođaja taj epidural mora da prestane da deluje ili da se dosta da oslabi da bi žena osjećala napone. Ukoliko ona ne osjeća napone, ona ne može ni da napinje, onda imamo situaciju da ukoliko u tom trenutku dođe do asfiksije ploda, znači dete pati na neki način, mi možemo onda da ubrzavamo time što, kažete, neko skače na stomak. Naravno da niko ne skače, pritiskamo fundus, ali to ne toliko često. Ili stavljamo vakuum ekstrakciju, znači vakuum ekstraktorom izvadimo dete koje pati u tom trenutku. Zato što žena nekad ne osjeća na odgovarajući način te napone i ne pomaže nama. Da li mislite da su žene adekvatno obaveštene o tim procedurama? Da im je jasno zašto se to radi, zbog čega je to važno? Da je to važno prije svega zbog njih? Da li mislite da je to jasno ili da to više deluje, pošto je to neko iskustvo koje sam ja stekla? Oko napinjanja, mislite? Mislim na te procedure kada je u pitanju, na primjer, naleganje na stomak ili epiziotomija, za koju kažu da se radi više u 90 i više posto slučajeva. Da se to više radi da bi se lekarima olakšalo, da bi oni što pre završili posao, a ne da bi se olakšalo toliko ženi. Ne, tamo posla. Mi ne radimo ništa da bi se nama olakšalo, nego da bi završili na adekvatno porođaj. Šta je u stvari oko tog epiziotomije? Ne znam u koliko procenata, 90% je mnogo, znači sigurno je manje. Ima nekih radova gde kod žena kod kojih nije pravljena epiziotomija, znači nije sečena međica da bi se proširio taj izlazni kanal porođenog puta, došlo je u manjem procentu do rascepa. Međutim, ne računa se tu unutrašnji rascepi tog nekog levatora ani, tog najjačeg mišića karličnog dna, gde mogu da pucaju ta mišićna vlakna i da kasnije dođe do slabosti mišićnog dna koje posle 10 godina se ispoljava u spadu materice. Znači, spuštanje materice i ispad materice je jedan od uzroka toga je nepravljenje epiziotomije. Znači, rascepi koji prvo nisu pravilni, loše se ušivaju, a praćeni su rupturom mišića tog karličnog dna. A da li imaju lekari dovoljno vremena da razmisle o svemu tome? S obzirom na to da imate... Mi to znamo sve. Pazite, kod pregleda mi možemo da vidimo da li je međica elastična, da li je visoka, da li je rigidna, da li ima nekih ožiljnih tkiva koja s te strane ne mogu da se prošire dovoljno i dolazi do rascepa, znači do rupture.
Mi ne razmišljamo o tome zato što mi znamo sve to. Mi to učimo. Mi to svakodnevno proživljavamo. Jasno mi je. Ja mislim samo na taj konkretni deo kada je u pitanju individua. Znači, da li se te procedure podrazumevaju ili vi imate dovoljno vremena da uradite adekvatan pregled, da razmislite o procedurama? Pa mnogo, mnogo vremena imamo zato što porođaj traje mnogo dugo. Znači, već kod početka mi znamo o čemu se radi. Sad, da li će da seče ili ne, zavisi prvo da li je velika glava deteta, u mnogome toga zavisi, da li je prevremeni porođaj, zna se. Ako je prevremeni porođaj da bi zaštitili dete, mi obavezno pravimo epiziotomiju. Znači, to je nešto obavezno. Ako je veliko dete, mi pravimo epiziotomiju. Mislim na glavu kao najveći deo bebe. Možemo samo da se vratimo malo da konkretizujemo to šta vi smatrate akušerskim nasiljem. Naprimjer, ima slučajeva, konkretno na vašoj klinici, da žene dobijaju komentare da se previše žali, previše kukaju, a kada su ga pravile tada nisu kukale, da izdrže. To je urbana legenda, da vam kažem. Jeste. A verujte da nije. Ja nisam čuo. Šta se dešava u tim situacijama? Ako ja dođem na porođaj i čujem da mi kaže lekar, na primjer, konkretno sam ja dobila komentar, da se ne žalim i da ne plačem što idem na carski rez, jer će možda bude zadovoljan. Šta da radim u tom trenutku? Ja to nisam čuo. To su mislim, vi tražite od nas konkretne dokaze, stvari. A ja jednostavno jedino da imam telefon u tom trenutku pa da snimim kad to čujem. Kako da to dokažemo? Kako? Šta da radimo u tim situacijama? Kažem, meni je to neshvatljivo. To je prvo vrlo nekulturno, naravno. Vrlo je ružno tako nešto reći. Ja to nisam čuo da je neko rekao u mom prisustvu tu ne sada za ove dve godine, nego uvek, bilo kad. Ako pričate o tome, ako se to desi, to je mnogo ružno, naravno. Naravno, šta radite u toj situaciji? Ja, mislim, ja vam šta, zato objašnjavam zašto ovaj nema prijava. Zato što žene jednostavno kad dođu u kući više ne znaju da bi brinula o sebi ili o bebi. Kako da prijavimo to? Kako da to dođe do vas? U kom kontekstu je to rečeno? Ide na carski rez da bi se žena manje stresirala? U mom slučaju da bi se beba spasila, eto, na primjer. Pa naravno, i tu nema razgovora da pričamo. Žena je u stresu zbog operacije, svako je u stresu. Znači, operacija samo po sebi i nešto čemu ona ide, znači ka operaciji, to je nešto o čemu ona vrlo ozbiljno razmišlja prvo da li će da se probudi, da li će sve da bude u redu, da li će da bude komplikacije ili ne. Znači, to je nešto što nju okupira i svakog od nas koji je ikad išao na bilo kakvu operaciju, nevezano za akušerstvo, znači ruka, rame, noga, slepo crevo, bilo ko je u strahu jednom, jer to je nešto nepoznato za njega, ne zna kako će da se završi, bez obzira što je sve pre toga bilo dobro završeno. Naravno da je neko u strahu, ali niko ne teši ženu tim rečima. Naročito zato što sad imamo rezove koji pravimo od niske, poprečne i ispod neke te granice maljavosti i stomaka, znači tako da se oni ne vide. Znači uopšte, ja ne mogu da nađem sad neku vezu između nasilja i tog. Znači nekog dela, to nije nasilje što ste pomenuli, to je možda neki strah kod žene koji hoće neko drugi neprikladno da ublaži, na primjer. A možemo da ga karakterišemo kao verbalno nasilje? Pa ne možemo. A šta možemo? Šta bismo mogli da kažemo? Znate šta, verbalno nasilje kad ja nekog vređam i vičem na njega i ugrožavam ga i tonom i rečima. Znači ovo nije, ovo je način jedan tešenja na neprikladni način, na primjer. Da se neko možda manje uplaši, da bude mirniji. To nije nasilje po meni. Nasilje zna se šta je. Znači, kad ja nekom pretim, kad nekog ucenjujem rečima, kad vičem, jer povišenje tona je naravno nasilje. Zašto bi mi pričali tako? Da li može neko da nas čuje i kad tiho pričamo? Naravno da može. Znači, i fizičko nasilje pod brojem 1, znači niko ne sme da digne ruku ni na koga. Ja sam pročitao ovde početak ovog izveštaja i kaže, nijedna žena koja boravi u ginekološko-akušerskoj ustanovi ne može biti samo broj i dijagnoza. Ona je ljudsko biće koja mora imati human medicinski tretman bez zlostavljanja i uz poštovanje ličnosti. Tako je. I sve smo mi rekli tu. Nikakvo više nasilje ne možemo da okarakterišemo kao neku medicinsku proceduru, a to je epiziotomija. Naravno da je do žene, kakva je beba, kolike veličine, a na kraju krajeva i kako lekar proceni. To su lekari koji su završili ginekologiju i akušerstvo, koji imaju dugi niz godina iskustva i koji otprilike rade ono najbolje što mogu. A znate šta se i kaže?
Ne znam da li je, na primjer, ta procedura možda najbolja, ali je ja najbolje radim. I ja sam siguran, ako to uradim, da će da bude sve u redu. Ne mora da znači da je najbolja za bilo kog. Znači, raditi nešto što je sigurno i što dobro i kvalitetno radite, to je najbitnije. Da li ćemo da sečemo ženu i da ušimo lepo i da nemamo možda u mogućnosti situaciju za spad materice kasnije za 10-15 godina, to niko o tome ne razmišlja. Ali je to činjenica. To je tako po knjigama, po udžbenicima. A šta kad je u pitanju to pravo na informisani pristanak? Znate da se to često dešava da žena dobije hrpu papira koje mora da potpiše, gde nema, nije jasno uopšte šta potpisuje. Ja sam, na primjer, konkretno tražila da mi se objasni šta potpisujem i dobila sam neko objašnjenje. To je tačno. Da li svaka žena ima pravo da traži i mora da dobije objašnjenje? I trebalo bi da dobije. Znači, tu sigurno imamo jedan, onako što kažu, mali vakum između toga što ona potpisuje i naših obaveštenja. I to je činjenica. Mogu da pravdam sve nas time što možda nemamo toliko vremena za svaku ženu koliko je potrebno njoj. Ali činjenica je da bi trebalo uvek da dobije bar neko objašnjenje. Koliko god bilo objašnjenje kratko ili dovoljno ili nedovoljno, ali mora da dobije objašnjenje. Na kraju krajeva, šta je u stvari najbitnije u tom porodilištu? Da sve što se radi da se obavesti žena. Ništa drugo. Ona se ne žali verovatno na to što su je nasilno bušili vodenjak, nego možda što nisu rekli da to treba da se uradi. Ili, na primjer, da je bio bolan pregled, ali je bitnije da se kaže da treba da se pogleda zbog nekih određenih razloga na pola sata, a ne na sat i po, kako je po protokolu. Na primjer. I druga stvar, tu definitivno radimo na tome, evo sada, na primjer, rekonstrukcijom nekom prizemlja koje, opet moram da kažem, da još uvijek nije zvanična rekonstrukcija i nije ona koja je obezbeđena za celu kliniku, nego je dodavanje nekih novih ambulanti. Imaćemo jednu prostoriju za konsultacije u prizemlju. Imaćemo dve ambulante više za ginekološke i za akušerske preglede. Imaćemo poseban deo za van telesnu, znači za odeljenje za humanu reprodukciju, gdje će poseban taj neki ulaz da bude za sve te žene koje leče sterilitet. Jer činjenica je da hoćemo da budu mirnije, smirenije u duši, da nemaju stresove. I naravno, ako imaju poseban ulaz i odeljenje je odvojeno od akušerskog dela, neće doći u kontakt sa trudnicama, znači mislim na žene koje leče sterilitet, a samim tim i neće da dođe kod njih javljanje osjećanja manje ili niže vrednosti. Jer naravno da se svaka stresira i procesno trudnicu koja je pored nje gleda je drugim očima, je li tako? Znači, tim nekim stvarima pokušavamo da one budu na kraju krajeva u boljim uslovima nego što jeste sada. A kakva je situacija što se tiče indukovanih pobačaja? Je to nekako mislite rešeno odvoje? Na pobačaje ili na porođaje? Indukovane porođaje, da. Porođaje. Zna se u kojim slučajima se indukuje, znači ako pukne vodenjak i nema kontrakcija, moramo da izazovemo kontrakcije. Ako žena prekorači termin i prođe nekoliko dana, moramo da izazovemo porođaj. Ako je hipertenzija, moramo da i to onako ozbiljne, jednako ide preeklampsiji, moramo da izazovemo porođaj. Znači neke stvari jesu. To je nešto što mora da se uradi da bi se dete dobilo zdravo. Imamo tu još jednu stvar, a to je stimulacija porođaja, da li ćemo mi da stimulišemo ili ne. A to se samo isključivo radi ako su neprikladne ili neodgovarajuće kontrakcije u toku porođaja i onda moramo da malo učinimo njih efektivnijim da bi završili taj porođaj brže. Nešto mi hoćemo da ih završimo, nego zbog žene koja manje ima da pati na kraju krajeva. I opet kažemo, unazad nekoliko godina svaka žena može po zahtevu da dobije epidural ili spinal. Šta znači to? Da dobije obezboljavanje porođaja gdje će ona mirna da bude potpuno tokom celog porođaja. Da li ima toga dovoljno sada? Ima apsolutno za svaku. Drugo je pitanje što ne žele žene, možda iz neinformisanosti, jer to je neka injekcija koja se dobije u kičmu i za Boga možda žena neće moći da hoda, je li tako? Pa zbog tih takvih glasina, onda žena neka neće ni da pristane na to. Možda kad krenu, ja kažem takvim ženama, ako su u startu protiv toga, vi uradite analize koje su potrebne anesteziologu da bi procenio vaše stanje i da bi mogao da izvrši tu proceduru. A onda dođemo u nekom trenutku do nekih jakih kontrakcija kada žena pristaje, apsolutno. Znači na to. Hoću da vam kažem, znači da nasilje kao nasilje
veliki deo toga što je nabrojan ne može da se podvede po to. Ako bi podveli sve to pod nasilje, onda bi najbolje za ženu bilo da se porađa kući. Pa šta bude, je li tako? Što naravno nećemo, jer ugrožava i sebe i dete. Znači, mi pokušavamo na bilo koji način da poboljšamo uslove za ženu, da ne pričam sada šta je sve urađeno, i to uglavnom iz donacija, što je mnogo teško. Naprimjer, da ipak ima orman neki, što kaže jedna, pa nisu ormani najbitniji. Pa da, ali je orman mnogo bitan da stavi žena taj neki kofer koji je ponela u orman, da nije na podu i da može to da se briše, a samim tim da bude higijena bolja i da ne dođe do nekih infekcija, naprimjer. A kada možemo da očekujemo kompletnu rekonstrukciju porodilišta? To ne znam, ja to ne mogu ništa da kažem. Mislim, generalni direktor sigurno sa svoje strane mnogo toga čini da ministarstvo zdravlja prepozna potrebu za rekonstrukcijom i da se to desi. Onda ćemo da imamo i manje kreveta u sobama, znači umjesto 3, 2 kreveta, pa će onda da bude jedan mokri čvor na 2 sobe, a to je na 4 žene, a ne kao sada na 10 soba na kraju kao u nekom hostelu. Naravno da niko nije zadovoljan time. Niko nije zadovoljan. I to je nešto što, na primjer, jedna od tih stvari je da stavimo roletne na svaki prozor gdje borave pacijenti. Prvo što su roletne higijenski od zavesa koje skupljaju prašinu. Drugo, tu je leto kada bije sa zapadne strane sunce pa opet pravi jednu veliku vrućinu. A drugo, tim nekim organizovanjem prijemnog dela i ambulantnog dela daleko će da bude funkcionalnije i lakše za samu ženu da se u što manje koraka obre na pravo mesto, a ne da čeka u hodniku i da se opet žali na to neko čekanje, gubljenje vremena. Znači, neke stvari stvarno činimo, ne možemo u istom trenutku sve to, ide to ne kratkim i malim koracima, nego velikim i brzim koracima i to je nešto što nas očekuje u narednom periodu. Pomenuo bi, na primjer, jedno od tih parametara koje su podvele pod akušersko nasilje, da ne može žena, za Boga, da utiče, odnosno da izabere način završetka porođaja. Kako to mislite? Pa to piše tu. Znači, nasilje, da ženu ne pitamo kako da završimo porođaj, na koji način. U smislu, da li ćemo vaginalnim putem, prirodnim ili carskim rezom. To tu ne postavlja se pitanje tu, ne pitamo mi ženu kako da završimo, jel tako? Ali možemo, naravno, uz 2-3 rečenice objašnjenjem jednim da damo njoj do znanja da je taj način dobar u ovom trenutku za nju. Ili je bolji od drugog načina. Jasno. Mislim da je neki zaključak koji sam ja sad zadovela da je potrebna malo bolja komunikacija. Tako je. Možda malo veća edukacija žena, da znaju, da imaju pravo da pitaju, da znaju šta ih očekuje, pa da u skladu sa tim mogu da reaguju. Ali možda i malo veća empatija. I empatija, naravno. Naravno. Zaposlenih. Znači, prvo, komunikacija lekara sa pacijentom. Znači, to je sigurno da 2 rečenice više ima da učine čudo. Naravno da moraju žene da malo znaju otprilike šta treba da se desi i šta da očekuju. Ne možete vi da očekujete preko društvenih mreža da dobijete pravu informaciju. A verujte mi da uglavnom onaj ko ima nešto mnogo pametno da kaže, on će utinati na tim društvenim mrežama. Da ne kažem da je vrlo često suprotno od toga. Bilo je reakcije posle priče o akušerskom nasilju, bila je reakcija zemunskog porodilišta, oni su dozvolili prisustvo pratnja od nas, oca, dule, sad već ko želi da prisustvuje porođaju. Da li će to ponovo biti moguće u Nišu? To je bilo, da, u Nišu je bilo. Bilo je moguće, da li očekujete? I samo isključivo je mogo da bude u pratnji onaj koji je bio u domu zdravlja i izvršio taj neki kurs. Znači, prvo, osnove ponašanja u bolnici da zna šta da očekuje, da slučajno mu ne pripadne muka i teško, i da kolabira tu pred nama. Znači, mogo je. Ovaj COVID i ova situacija oko COVID-a nam stvarno remeti dosta toga. Tako da sigurno, čim se završi sva ta pandemija, mislim, pandemija više i ne postoji, postalo je lokalnog karaktera, ali to će dugo, samo treba, znači, malo da zaživi u nama, da je to tu sa nama i da ne bi trebalo da menjamo toliko drastično naše navike, znači, u neke manje opreznosti koje sprovodimo, da idemo jednim istim tokom kojim smo išli do sada. Znači, opet će moći muž da bude i samo muž.
Znači nikakva druga pratnja, ne računa možda psihijatrijske bolesnice kojima je stvarno potrebna i stručna nega i pratnja, možda majka, možda suprug, možda neko od rodbine. To su znači izuzetni slučajevi. I tu smo za sve te neke stvari koje možemo da implementiramo u smislu da može bolje da bude svima. Jasno. Ništa. Hvala vam mnogo na razgovoru. Znači, nadam se da ćemo sljedeću emisiju imati nekim drugim potpuno povodom i da ćemo da imamo malo više lepih iskustava. Ja bih hteo samo da se ovo sve moje ne shvati kao neko zataškavanje ili prenebregavanje nečega. Znači, to mi nije namjera. Hoću stvarno svim našim ženama i majkama i ćerkama koje će kasnije da dođu u tu istu situaciju, znači da se desi stvarno nešto najlepše u životu. I to je stvarno cilj svega toga. Da, nam se da će vaši zaposleni da pogledaju emisiju i da malo razmisle. Reći ću im. Da, hvala vam najviše. Hvala i vama. Vi ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Stojanović.